Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Znači, danas nigde ne putujemo jer su moji vlogovi obično kad negde putujem. Snimam vlog danas i sutra. Danas imam rođendan, sutra idemo na promociju albuma od Hurricane. Tako da vas vodim sa mnom. Čupava sam jako, sad ću da idem da perem kosu. Malo sam pocrnela i jako sam sretna zbog toga. Tako da vas vodim danas i sutra sa mnom da se zajedno družimo i da vidite kako to izgleda. Gruberkin dan, mislim nije mi svaki dan ovakav, jednom u 100 godine kad imam neka dešavanja. Evo sad se zadesilo 2 dana za redom, tako da idemo zajedno. Sam sad oprala kosu, ne gledajte mi facu, cedila sam se i kopala, ne pitajte me ništa. Inače idemo na Dota Bags rođendan, godinu dana kako imaju Dota Bags torbice, znate stalo svuda nosim te torbice. I dress code je white, znači belo nešto, ja imam neku belu haljinu. Znači, vidjet ćete je. Sad ću ja polako da sušim kosu, prirodno, tačnije da se šminkam. Pa mi dolazi Nina, Nina ide sa mnom, moja drugarica, vidjet ćete je. Dolazi da se spremamo zajedno, da je šminkam. I onda krećemo tamo negde kasnije, oko 5 tipa, sad je 2:30. I ljudi, evo ja se sada šminkam, sad treba zalepim trepavicu, snimam vam live. Došla mi je Nina, ona se uvija kosu. Tako da vam se javljam kada završim šminku i kada budemo bile spremne. Evo nas, moja šminka gotova i Ninina još usta ostala. Ja ću sad obučem haljinu, snimamo vam live. Javite se ljudi za vlog, znači gledat ćete se u vlogu. Tu nam je ventilator jer je mnogo vruće. Ja ne znam kako ćemo mi stići do tamo s obzirom da napolju prevruće. Tu Nina baš je lepa, vidite mi kako mi je lepa. I da, i moramo da odlučimo da vidimo šta ćemo s mojom kosom. Ljudi, ja nemam pojma šta ću s kosom. Možda će Nina da mi uvije. Imam klipse, ali ću se skuvati s klipsama, tako da najverovatnije ih neću kačiti. Evo ga, final look. Jako mi se sviđa. Nina, ti jel si zadovoljna? Da. Wow, kako si lepa, znaš kako ti je lepo. Evo kako izgleda soba od devojke koja se sprema. Znači, ovdje je haos. Imamo naravno dotine torbice. To spada u ovaj, kako zove, dress code. Belo i dotine torbice. Pišite obavezno u komentarima kako vam se sviđa šminka. Ocenite moju šminku, Nininu. Mislim, ja sam je šminkala, ali šminku na njoj. I ocenite nam frizure. Meni je Nina pravila frizuru i sebi je pravila i pokidala iskreno sa loknama. Ona je pokidala s loknama i ja sa šminkom. Tako da smo izdominirale. Ljudi, toliko je vruće da je ovo nerealno, obuvam sandale, a to što nemam lak na nogama, majko nije, nema veze, ne vidi se. Ljudi, krećemo, znači soba mi ostaje u haosu, kad se budem vratila moram se to da sređujem, a sutra isto spremanje za Hurricane, tako da divno. Idemo, sraćemo do Kineza da kupimo lepezu, da kupimo poklon i tako to. Ovo je nemoguće, mi smo jedva našle neke normalne bele lepeze, obišle smo znači pola Kineza. Krećemo! Da li sijam? Sija Jadranka. Uzele smo cveće, tu je iza i sad navigacija i vada ćemo naći, ovo je vada, negdje van Beograda, mislim piše tamo Avala, ali izgleda Vrčin negdje, tako da javljamo se ako se izgubimo ili ako stignemo. Promašile smo skretanje, još pravo, joj, majko mila, čekajte. Nas dve piči, završile na groblju, a krenule na rođena. Joj, strašno, strašno. Završili smo na Orlovac. I tamo, tamo. Pa samo to i može. Sad piči, pravo. Evo nas napokon izašla na pravi put. Valjda stižemo za nekih 20 minuta. Manje, 15. Problem? Ovako, slušajte, mi smo stigle u Vrčin. Pošto na lokaciji piše Vrčin, ali kuća na Avali. Mi smo našli adresu. Stigli smo u Vrčin, nema kuće, nema Avale u Vrčinu. Sijam se mnogo, ne gledajte, od sunca i vrućine. Ali kad ukucamo tu adresu koja piše na sajtu tog tu gdje idemo, piše da je u Borči, što nije sigurno. Na Avali nije, nismo na Avali, u Vrčinu smo, a ne znamo gdje je to. Tako da ćemo sad da izađemo, evo nas ispred neke prodavnice, pa ćemo sad nekoga da pitamo, možda da li znaju, ja ne znam. Ti? U 10.
čovjek prvi put u životu čuje za ulicu. Nekako smo našle... Nismo još našle. Znači nismo ni našle, nego smo zvale. Našle smo na tom sajtu te kuće koji iznajmljuje, ima i broj, Nina je pozvala pa su nam oni poslali lokaciju. Na 13 minuta odavde je. Tako da idemo, šta da radimo, ajde. Imamo i lubenice ispred nas. Majko mila, evo kuda mi idemo, joj. Nadam da je ono ljudi, znači na kraju. Kako ćemo mi da se vratimo? Ina, svaka ti čas, kakav si vozač. Parkirale smo se, stigle smo. I ulazimo. Lepo, nadam se da neću dobiti copyright zbog muzike. Dobili smo i poklone. Ja moram sve da vam snimu ovdje, ovdje je prelepo, ima i mene, gledajte. Ovdje su kao sve naše slike koje smo nosili torbice. Evo i mene, evo i Marije. Joj, predivno je, majke mi. Tamo je nova kolekcija. E, tamo može da se snima kao 360 stepeni, moramo i to da se snimimo. I ovdje je unutra toliko lepo, ja sam oduševljena. Ovo su vam sve dotine torbice, evo je jedna kod mene. Predivno je, bukvalno je predivno. Ljudi, ovdje je mnogo lepo, mi smo se islikale, mada će biti neka slika sa Instagram. Krećemo u kući, dobila sam i neki poklončić, tako da ću to da otvorim pa vam javljam šta je. I toliko sam se zgotivila svojim devojkama, toliko su divne i sve. Javljam vam ja svakako utiske i pričamo još kad dođem kući. Ljudi, mi krećemo u kući, Nina ne može da se isparkira, malo je guža ovdje. Ali tamo nas čeka Maki i Cami Radović, da bi išli zajedno, ali mi ne smijemo da idemo same po ovom mraku. I ne znamo kuda. Halo Maki, brate, vidi je ludak. Ona vozi ko nenormalno, ne možemo da je stignemo, ljudi. Još ona meni kaže, ja imam prob... Ne, nego mi je rekao da je skoro počela da vozi. Da, da ne možemo. Pogledaj kako piči, ljudi, mi ne možemo da je stignemo, gle. Hit, hit, majke mi. I rekao i Mariji da nas čeka. Kao da idemo zajedno. Ona, ljudi, zapičila, evo nas, idemo same. Ljudi, ja ne znam gdje smo mi pošle, a mi se sve vrijeme penjemo, znači. Hoće možda da te pretikne. Pa ne, može na krivini. Znači, sve vrijeme idemo uzbrdo. Stigla sam kući, prokuvala sam, bukvalno sam prokuvala, evo mi ispred ventilatora. Sad ću da skidam šminku da se raspravam i na spavanje. 5 do 10 je, ali jako sam se umorila, majke mi. A, sve u svemu, bilo mi je prelepo, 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 jako mi je bilo lepo i hoću da otvorim sada da vidimo šta sam to dobila. Samo da ide da vas stavim. Ajde ovako. Šta onda ima? Together to new success, thank you. Šta je ovo čokoladica? Joj, prelepo, mislim da je čokolada, ali ako je čokolada meni žao da... da pojedem, to ćemo da imamo za uspomenu. Inače šminka mi se malo razmazala, ali nema veze da imam. Sad ćemo da vidimo šta sam dobila.
Sad ćemo da vidimo. Meni je uvijek žao da pocepam. Jaj, dobila sam novčanik. Ja imam već njihov novčanik, crni. Koji stalno nosim i odličan mi je. Sad sam dobila još jedan, ovaj sa šarama. To. To je to, ljudi, idem da skidam šminku. Joj, mnogo mi je vruće, idem da skidam šminku, da se tuširam i na spavanje. Pa se gledamo sutra kad budemo išli na promociju albuma od Hurricane, a možda pre toga budemo išli zajedno i tipa do galerije da ja nešto nađem šta ću da obučem, jer ja nemam pojma šta ću sutra obučem, ali vidjet ćemo, smislit ćemo nešto. Svakako gledamo sve, to je vama za par sekundi. Ćao! Dobro jutro, ljudi. Ovako. Mislim, sad je 12 sati, ja sam ustala u pola 10, nego nisam se mrnula iz kreveta. Tu se ladim od ventilatora, ništa nisam spavala, bilo mi je prevruće. Preturila sam ceo Arman, tražim haljine, ne znam šta da obučem, ovo sam već nosila, slikala sam se u njoj. Blam da nosim dva put istu haljinu, s obzirom da sam ja, jel te, influencerka, ne mogu se slikati onda i već imam slike u njoj. Tako da sad ću da doručkujem i idem tu po kraju do nekih butika da vidim da kupim neku novu haljinu, pa vam javljam ako sam nešto našla. Evo me, crkla sam, obišla sam pola kraja po ovoj vrućinčugi da nađem haljinu i na kraju sam se razmišljala između one tamno plave, kraljevsko plave i svjetlo lile. I više mi se sviđa kraljevsko plava, ali nekako mi je mnogo upadljiva, da kažem, i kao too much, ne znam kako će ljudi tamo biti obučeni. Tako da sam uzela onu lila haljinu. Kući sam još malo Blame, kasnije mi dolazi druga drugarica, Teodora, idem sa njom, tačnije ona ide sa mnom. Pa ćemo se zajedno spremati i onda krećemo, ja vam snimam kada ona dođe. E, ljudi, evo je Teodora. Sad je 6 sati, to u 8 počinje, mi ću krenem u pola 8. Ona pametna, nema šta da obuče, niti da obuje. Jadna. Tako da smo išli da kupim. Sve idemo sada kupiti. I sad će da kupi, sad će da obuče i za to vreme jedemo. Pa na spremanje. I onda pa da imamo sad vremena da se našminkamo. Dovoljno nam je i krećemo. Stigli smo i kreće šminkanje, snimamo vam live. Ju, sam crna, nešto sam se prosijala, bože. Spremne smo. Malo kasnimo, a to nisam stigla ništa da vam snimim. Će Đorđe da nas odveze. Tako da krećemo. Devojčica iz Neverova. Svečara ne radi? Gdje ti vidiš svečaru? Pa znam. Dole. Jel radi? Radi, bre. Evo nas, idemo, kupila sam iza je cveće, Teodora je polila sok po haljini, a ja sam malo pre uflekala haljinu od šminke, ali sam je obrisala, osušilo se, tako da vam se javljam kad stignemo. I evo nas, evo ga buket. A nas imamo iste haljine, nisam stigla ni da vam pokažem, a leđa su gola, vidjet ćete. Evo ga buket, idemo peške, Đorđe nas je ostavio tu kod sajma. I tu idemo na jedan splav, tako da javljamo se kad stignemo. I stigle smo, izašle smo ispred, tražimo gdje ćemo da se slikamo, ali ovdje je baš ružno, realno, a mi smo lepe, tako da sad ćemo da vidimo gdje ćemo. Evo nas, sjele smo vama! Voda se pije! Ja preuzimam Jelicin vlog pre nego što dođe paparaci da se slikaju s njom. A do tad pijemo vodu. U ovom trenutku ću naravno pozvati večeras naše glavne zvijezde Mionu, Jovanu i Saru. Devojke, izvolite. Dobro večer svima. Zdravo ljudi. Dobro večer. E sad ovako, kao što sam već rekla, mi volimo da odradimo ovaj oficijalni deo. Da vas pitam, iako već znam, ali evo zbog publike, kako ste dobro?
Mi smo odlično, vruće nam je, sad da li iz onog razloga zato što je album toliko vreo ili zato što je zaista vruće na ovom splavu, ali svakako nama je divno, jedva čekamo da vam pokažemo šta smo to pripremile i naravno da vam pevamo uživo ono što sve najviše vole. Bravo, divno. Mijona, Saro, hoćete da dodate nešto? Fantastično, a šta da dodamo kad je ona sve rekla? Ja sam dovoljno uzbuđena da vas bolje samo da čuti. Ok, to je Sara, to je naša Sara. Dobro, ok. Coca-Cola, fanta je, ustani i budi se, leto je, zaljubi se mi. Ali iskidala su majke, ja sam oduševljena, baš su top, i nastup, i igranje, i sve, ja ću vam sve pomalo iskati i ubaciti da vidite, ja sam oduševljena, sad tamo daju intervju, tako to, inače ovdje je Sara Reljić, hoću da se slikam s njom predivna je, ali ne znam gdje, sad će naći, tako da, eto, ostalo da uživamo ovo ostatku večeri, što bi se reklo. Ljudi, slikali smo se sa Sarom, ono koliko je lepa i zgodna, znači, divna je. I tako, oni sad daju intervju, tako da nema još muzike, sad je oko 10 sati, mada nećemo ni mi nešto dugo da budemo ovdje, još malo pa ćemo i da idemo, vidjet ćemo. Čekam taksi, idem kod babi i dede jer me brat istero iz kuće, Teodora je otišla sad upravo. Bilo je top. Evo me, stigla sam kod babe i dede. Večera spavam kod babe i dede, imam stvari kod njih. Samo ne znam kako ću šminku da skinem, ja mi crnu. Ok. Ajde. Skinut ću sa punom, šta da radim? Ti pupi, ko se meni obradovao? Pupi. Naravno, za spavanje Jovanova majica. I pogled na... Avalski toranj. Hoću ja skinuti šminku bez micelarne. To ne zna niko. Idu trepavice u torbicu. Znači, šta mi je ovo bre? Lepak. Fuck. Sad ću da idem da se umilam. Da perem lice sa punom. Pa kao za moje lice, kako ću ja bez moje Aven kozmetike, ne znam. Inače, lokne koje mi drže, baš dobro. Evo prednost plave kose. Znači, uradite lokne i stavit će vam 5 dana dok ne operete, će meni ovo da stoji. A izgleda baš cool. Idem, javljam se kad skinem šminku, ako uspem. Jadno, moje lice posle pranja sapunom. I neće da se skine ovo ispod očiju, znači spala mi je i beli kreon, to je toliko zalepljeno i neće da se skine. Ne znam kako ću sutra kući, autobusom, blam. Pičem ljudi, idem da spavam. Tako da, da, sutra ću vam odjaviti vlog kad se slegnu utisci. I to je to ljudi što se tiče ovog vloga, nadam se da vam je bio zanimljiv i da sam vam kao snimila kako sve to izgleda sa mnom kad idem negde. Evo ga Jovan. Jovane, javi se malo da mi digneš preglede u vlogu. Jesi crn, bre. Jesi crnija od mene? Da.
Ništa, ljudi, obavezno lajkujte video, komentarišite, subscribeujte se, zapratite me na Instagramu i TikToku. Upisana sam 10400. Ne, upisana sam Gruberka, a mi se družimo u nekom od narednih videa. Bye! Ćao!